drugi poraz od 2-0 do 2-3, seća se verovatno tog Melcera i 2010. Od tada prošlo ipak 16 godina, nisi imao takav, da kažemo, neću da kažem kiks, pošto je Fonseca odigrao. Nisam uopšte razmišljao iskreno o tome. Znam da nisam imao puno tih poraza od 2-0 za mene. Jednostavno borba je bila, mislim, ja sam, dok sam imao dobru energiju i goriva i dok sam bio, da kažemo, relativno svež, sve je bilo dobro. Je mnogo i on je nekako uhvatio zalet, breaknuo me u trećem, dobio set i tu je onda malo i probudila se publika sa njegove strane i tako malo se zakomplikovale stvari na terenu. Dosta se energije trošilo i onda je bila stvarno lutrija u tim nekim trenucima. Da se kaže, osim da se čestita na hrabrosti, na izuzetnoj igri, visokom kvalitetu kad je trebalo, on je stvarno za mladog igrača pokazao veliku zrelost. I šta, čestita.